Ай, шефици. Добро вече, добри Добро дни. вечер, Добро вече, народе. добро вече. Пре Kako svega, ste? kako ste, šta radite? Evo, nije loše, radno što se kaže, vi? A, evo, isto. Radimo Malo. pomalo. Šta imamo Izvolite. večeras? Moj kolega će da Imamo, pregovara. da, imamo jednog gospodina divnog. Evo, iza nas je. Nahvatali smo ga malo i smo se jurili i tako. Ako želite da ga legitimišete, Naravno, možemo ga naravno, dovesti. samo da vi onda ga legitimišemo i da vidimo da li je dobro, da li mu Naravno. treba nešto. Dali smo mu da pije, bio je žedan. Dovedi ga. Dođi. Priđi. Pusti ga, tim, Pa pošto. polako, daj. Priđi, njima Daj daj mu pasoš, hajde. pasoš. Daj Daj mu poštovanje. pasoš, poštovanje, poštovanje. Evo, izvolite pasoš. Evo, uzimam pasoš. Moram odmah da vas prekinem. Dođi na stranu. Pazite ovako, oni sad znači imaju jednog taoca, znači sad će da gledamo traže pare za njega i da ga oslobode. Znači molim vas stanite sa strane negde, sakrite se zato što znate šta ovde sleduje. Važi. Tako da samo na bezbedno tamo negde sve će Da, biti. važi, važi. Kolega, preuzimate vi? I ja se Evo, plašim mnogo. Gde smo stali? Evo pa, do novca smo stali. Dobro, dobro. Evo, ako Evo ja ću kad se im budem okrenuti predao pa... novac i sve ostalo, kad te budu pustili, samo ćeš trčati tamo kod one gospode i tamo skroz iz, znači na bezbedno da budeš. Važi, važi. E, tako. Evo ti meni ubaci vam u ovaj džep ovde što je otvoren. Pusti me! Mrtav, mrtav, mrtav. Bravo bre, šefice bre, svi mrtvi. Dobar. Navlačim rukavice, pretražujem puls, puls pronađen, slab, ali bit će nešto od tebe, vadim molovo, previjam rane, bit će u redu, ništa ne brini, samo slušaj šta ti se kaže i to je to u suštini. Vučem lice za sobom. Ne, pazi samo na glavu i sve će da bude u redu. E pa ti me sledeći put hvataj opet. Nalačim rukavice, provjeravam puls, puls pronađem, dajem šot adrenalina. Polako na noge, gospodine, sve će biti u redu. Imate pušku na glavi, zapravo. Pišite, ajde. O, pa dobro večer. Učim lice za sobom. Pazi samo na glavu i sve će da bude u redu. E, tako, blago meni. Ajmo šta. Kolega, imate ovdje neke dokaze na podu ako treba da pokupite. Naravno, naravno. Prikupljamo dokaze. E, tako, e. Ima, ima, sad ćemo njega da rešimo. E, aš, najjači načelnik je u gradu. Skupam dokaze. Pa imam sad već jednog gdje. Čekaj, meni sam gdje. Navlačim rukavice, tražim puls, puls pronađen. Dajem šot adrenalina, gospodine, sve će biti u redu, polako se ustanite. Ajmo. Kako mama iz prokva, kako mama iz prokva pokuša, kako mama, kako mama? To je šefica, to je šefica. Ma Gaddafi, nemoj ti, ti si šef ovdje. To je šefica, ja sam šef, ali to je šefica. Šefica, izvini, molim te, žena od... Ne, ne, nije, nije to moja žena, to je šefica. To je glavna žena MUP-a. Sve na zigu. Kada će bude veza? Jesi kolega! Jesi kolega! Gdje da jebi bude, pazi na glavu. Evo ovako, pazi tako, oduzivam komunikaciju, lokaciju, Motorola, telefon, GPS i sve to oduzivam, da znate. Ajo, a već dolaze. Ne. K'o dolaze? Pšt. Pa džaba sve. Ajte vi, kolega, vozite vi. Ne, ne, evo stiže još jedan kolega. Ajde ženo, Gaddafijeva vode. Nađemo se u
tajnici sa zadnje Ljubav strane. Ljubav je srećan, e. Šef je srećan, ha. Šef je uvek srećan. Gaddafi? A na pucnjavu ne dolaziš, a? Evo, kolege, da mi vozimo taoca do stanice, pa nemate vi mjesto u kolima. Ne, imaju oni u tom, samo dođite kolege brzo vam u stanicu i to je to. Sad smo se jako sramotili u novinama, budale jedan. Pa, gde ćete bez ruku protiv mene? A jebi ga, Gaddafi, ti si tu tata. Pa, realno. Nemoj sad da se vređamo, znaš i sam da sam te pustio. Izvadi. E, pa to. E, kod mene imate sva prava, kod mene sve minimala i sva prava, kad ste dobri, ja sam još bolji. Ma naši. To je to, meni ono, da se što pre vratiti, da se mi igramo. Ne možeš samo meni telefon da daš, čisto da ja zovem advokata. Da, da sad kad budemo dole. Ajde, ajde samo ti polako. Ako pazi samo na glavu ti tamo, to je dobar. Ja sam dobar čovjek, ja sam Gaddafijeva beba. Da, ti najviše slušiš. Da. Je shvatio onoga Daniela, si ga udafio? 200 mjeseci njima. Onog Verstappena, si ga udafio? Da Bog da nikad ne znaš. Kolega, vi možete da preuzmete ovo jedno ovde. Ja dobar prema tebi ti 200 mjeseci, što si bre takav čovjek? Ne, mene ga udafio. Ne, ti, kad će zove plavit. Ne bija ženu od Gaddafi, ona je previše stroga, neću ne. Evo ovaj miš. Kolega, vi preuzmite ovog. Spaca ovaj 20 mjeseci dosta. Neću nigde, nemam gde, brate, verujem. E, mene će Gaddafi, moj ne vuči moj ostalo, znate put, ajmo polako, ajmo. Ajmo, mene treba neko vući, ja mogu sam, ja sam sposobnjak u razliku od mojih kolegi. Naravno, primetilo se. Čuti, konju.